sa ekipom koja ima najmanji budžet u prvoj ligi, zaista sam prezadovoljan, pogotovo što smo igrali jedan lep fudbal, ofanzivan, napadački, i imali smo svoj stil, prepoznatljiv, i zaista to je zbog čega sam najviše srećan. Kada dođete u jedan veliki klub kao što je Valencija, očekivanja su maksimalna. Znači, ja sam od prvog dana rekao da su očekivanja osvajanje titula, znači prioritet je uvek plasirati se u Ligu šampiona, ali zašto ne pokušati ići nešto više.